Уважаеми господин заместник-министър на културата на Република България, уважаеми господин Труканов, шеф на генерален консул на Генералното консулство Белград, уважаеми генерален консул Ниш господин Кръстин, поштоване посланици, народни посланици от Скорбни Сърбие, радвам се, що заедно с вама имам обучност данас да прославимо дан общине, да сумирамо неке ствари, да проектамо неке ствари и заеднички да се гледамо реалност и стање. Поштоване дами и господо, одборници Скупштини Общине Димитровград, вечници Общинског веча, директори установа јавних предузећа, директори и руководици републичких институција, ви наши пријатели из Републике Бугарске, ви наши пријатели из Србије, представници медија, имам чест и задоволство да се захвалим на вашем пријателском, коректном и партнерском односу према Общини Димитровград, да вам пожелим пријатан боравак у нашем граду и да вам искрено сообщим да Димитровград је и ваш град. Сутра је велики хрићански празник, рођенство Пресвете Богородице. За себе сам сигуран, а за вас препостављам да ћемо се сутра помолити за Божју љубав, за љубав, толеранцију и доброту, за здравље, срећу нама драгим људима и да ће Пресвета Богородица услишити наше молитве. Захвалан сам мојим претходницима што су 2006. године велики хрићански празник рођенство Пресвете Богородице узели за празник нашег града. Дами и господо, поштовани пријатељи, данас Општина Димитровград има разлог и за славље, искрено има и много разлога за забринутост, али има разлога за наду и веру у боље сутра. Разлози за славље су што су у овим тешким временима Општина Димитровград функционише оптимално у свим сегментима социјалног, друштвеног, културног живота. Наша је обавеза, а за то имамо капацитет, да актуалном политиком рационального корищения бюджета Общины Димитровград омогучимо и надалје функционисање целокупног локалног система на подручју Общины Димитровград. Разлози за забринутост су фундаментални. Прво, слаба пословна активност на подручју Общины Димитровград и велика стопа незапослености, што за собом повлачи исељавање образованих, стручних, младих људи са подручју Общины Димитровград и тешку социјалну ситуацију, угрожену социјалну екзистенцију све већег броја породица и поединеца на подручју Общине Димитровград. Наш одговор на то је да Димитровград може и зна и у томе предузимамо и оперативно планирамо следеће мери активности. На јачању локалне економије, на јачању активно подршци локалног пољоприједи, на јачању активно подршци развоју туризма, на обезбеђивању инвеститора, нових инвестиција и отварању нових радних места.